pileći grumenčići i sastojci potrebno je 600 g belog pilećeg mesa, 1 kašičica soli 1, 2 kašičice bibera, 1 kašičica mlevene paprike, 2 minus 3 kašike ulja, 1 kašika majoneza, 1 kašika kisele pavlake, 4 minus 5 kašika prezle priprema meso dobro osušiti u brusima, pa iseći na šta piće. Meso mi je bilo iz zamrzivača, pa je pri pečenju malo pustilo vodu što ne smeta, samo traje duže pečenje. Staviti ga u veću najlon kesu, pa dodati so, biber, može i papriku, mada ja volim da je stavim u prezu. Dodati ulje, majonez i pavlaku. Zatvoriti kesu pa sve rukama izgnječiti, izmešati da se komadići oblože svim sipanim sastojcima. Može se ovo raditi i učiniji, ali je ovako praktičnije, kje su posle samo bacite. Ostaviti da odstoji sat vremena u frižideru, ili bar pola sata. To vreme nisam uračunala u pripremu. Onda svaki komadić uvaljati u mešavinu prezle i paprike. Možete obogatiti mešavinu i sa malo rendanog sira. Poređati u pleh obložen pek papirom i poprskan sa malo ulja. Peći na jačoj temperaturi 230-250 C brzo budu gotovi. Naravno treba nadgledati pečenje i ako treba okrenuti naget se na drugu stranu. Pecene komadice prohladiti pa posluziti. Za najnovije recepti kliknite zvon like i subscribe.